kada je pravo vreme za bebu, kada sačekati, a kada ne. Ja lično mislim da mi nikada nećemo biti kompletno, 100% spremni. Šta to znači? Uvek ćemo moći nađemo razlog da nemamo bebu ili da pomerimo, ajde ne sad, aj sledeće godine. E sad, sve dok mi to radimo, ja bih se pitao zašto ja razmišljam tako, zašto ja odlažem, ok? Komunikacija, partneri i tako dalje. Znači, treba se priča zašto odlažemo ili ko odlaže, zašto i tako dalje. E sad, u našem slučaju, mi smo neplanirano zatrudneli prvi put. I to je nama pokazalo koliko mi zapravo želimo. Šta kaže ono, Bog je uradio svoje. Rekao je ovi odugovlače, evo ti. E sad, nažalost, desilo šta se desilo, ali taj osjećaj nije otišao, što znači, tad sam rekao, sad ću da radim na tome da bude što zdravije posle, da bude sve kako treba, što je do nas. I uradili smo.